Rukovodstvo i stručni štab fudbalskog kluba Jagodina Tabana obavili su prozivku igrača, čime su startovale pripreme za nastavak šampionata Srpske lige Istok. Podsećamo, ekipa je posle prvog dela prvenstva na šestom mestu sa 29 bodova, a klub za prolični deo ima određene želje, ambicije i planove. Imali smo jednu kvalitetnu polusezonu u kojoj smo, da kažemo, ostvarili ciljeve, završili je na šestoj poziciji. Imamo i, da kažemo, realnih šansi da se priključimo u taj sami vrh, možda ne i za prvo mesto, ali što da ne, mi uvek stremimo, Jagodina je veliki klub sa velikom tradicijom i ja se nadam da ćemo i ove sezone uspeti da napravimo polusezone, napravimo dobar tim koji će se, kažem, boriti za sam vrh tabele, a i možda već od leta, ukoliko ne uspemo da osvojimo to prvo mesto, od leta da napravimo kvalitetan tim koji će moći da konkuriše i bude u samom vrhu i da se vratimo na mesto koje je fudbalskom klubu Jagodina i pripada. Slaviša Božešić je novi šef stručnog štaba Jagodinskog srpskoligaša. Trener, kome ovo nije nepoznata fudbalska sredina, jer je ranije bio na kormilu fudbalskog kluba Tabane. Tokom pripremnog perioda koji sledi, bit će odigrano 9 kontrolnih utakmica. Plan je već predat upravi kluba i to se zna. Zakazane su sve utakmice. 9 utakmica ćemo imati do početka prvenstva. Radit će se 2 puta dnevno, pre podne napolje na veštačkoj travi. Popodne ćemo imati kombinovano, da li će to biti teretana ili neki balon, o tom potom. To ćemo, u principu to je već sve zakazano, ali ćemo vidjeti od termina. Tako da sve je isplanirano, sve je pripremljeno. Sada imamo nekoliko igrača koji su na probi, sigurno će u narednih 10 dana još njih proći taj test i taj filter. Vidjet ćemo ono što je najadekvatnije i najbolje za klub, to ćemo izabrati. Ja sam siguran da ćemo igrati jednu dobru ulogu u prvenstvu. I prvotimci Jagodine očekuju da proleće bude zapaženije od jeseni. Očekujem dosta bolje igre nego u prošloj polosezoni, pa ćemo da vidimo polako. Ambicije? Ambicije prva 3 mesta. Stigao sam u klub, kao što i sami znate, klub sa velikom tradicijom. Inače sam povratnik, već sam bio tu. Klub je negde na sredini tabele, ako se ukaže prilika, zašto da ne da se pojuri prvo mesto već i sad. A ako ne, idemo od leta, pravi se ozbiljna priča i to je. Šampionat Srpske lige Istok nastavlja se drugog vikenda u martu.